polako se spuštamo dole. Samim tim dinamika pokreta, znači iz lumbalnog dijela kao da se izlačimo, znači ne predstavljamo nikakav težinu na organizam. Izlačimo se iz glave. Možemo još jednu zavljenu. I izlačimo se uvijek iz glave. Šta je pojenta čigonga? Pojenta je u tome da otvaramo energetske kanale koji se nalaze u našem organizmu i samim tim cirkulacija energije postoje sve bolje i bolje. Znači mi se oslobođamo bolesti preko otvaranja energetskih kanala. Veliki rezervoar energetski se nalazi u donjem dantijenu i to je ovdje malo ispod stomaka, 3 cm ispod stomaka. To je to neko jezero energije koje prvi treba da napuni. Znači, ove vežbe su praktično ono ko pogodne za svakoga. Znači, ako ništa drugo ne naučite, sam još jedne stvari možda koji ću danas da vam pokažem. Bukvalno s ovim čučenjem ima i s ovim drugom vežbicom koji će prvi puta jednostavno. Znači, možete da se praktično rešite materne s tih vaših ono ko problema. Izgleda jako jednostavno, treba